Šesti po redu fudbalski festival Trofej Ilije Pantelića biće održan po prvi put u Banji Vrdnik na stadionu fudbalskog kluba Rudar. Lazar Pilipović, izvršni sekretar Sportskog saveza opštine Irig, očekuje da će učesnici uživati u jednom lepom iskustvu. Će se odvijati na igralištu fudbalskog kluba Rudar, tamo treba poraditi dosta toga da bi deca od 8, 9, 10, 11, 12 godina čiji je sport uzlazna linija života, a nama starijima mora biti održiva linija života. Uz podršku opštine Irig, jedan od organizatora ovog turnira je agencija Intersports Friends. Na ideju da ove godine to bude u Vrdniku i na predlog ljudi iz opštine, pre svega predsednika, oberučke smo prihvatili, jer, kako sam i rekao, to nekako jedno sa drugim ide. Učestvuju deca od 8 do 12 godina u 6 uzrasnih kategorija i zbog ove situacije koja je zahvatila ceo svet i ove pošasti vezano za koronavirus, i mi ćemo se prilagoditi i sprovesti sve mere koje je propisao krizni štab, a opet nastaviti jednu tradiciju već, kažem, 6. godina. Predsednik opštine Irig je drago što će ovaj turnir međunarodnih razmera biti održan baš podno Fruške gore. Ja sam dobio poziv od ljudi iz fudbalskog kluba Vojvodine da organizujemo memorijal Ilija Pantelić na našoj teritoriji, tačnije u Banji Vrdnik. Ja sam sa zadovoljstvom tu inicijativu prihvatio, obzirom da sam i poznavao i znam ko je Ilija Pantelić. Ja mislim da je ovo mali delić onog što je on zaslužio od svih nas. Prijave za ovaj turnir traju do 23. septembra, a početak je zakazan za 3 dana kasnije, u subotu 26. septembra.